Пішки чертами, айде. Чекай! Відбудеш до цапцу. Айде. Полако, пашніш мі, нецо. Бубіця. Не треба ті. Ти лаку не вам пари. Треба тверже на мою, де ти бубіця? Донечу ті, як де ти є? Нецо, де ми бубіця. Нецо, ніко ти не сніма сад овде. Ако то радиш... Ти зубали курачина. Зарад кадра, онда не. Боли ме курац, даме сніма, даме сніма. Боли ме курчина. Vučeš me. Evo ti se pokazati sve loše. Evo, sad ćeš pokazati dobro. Daj mi ruku. Stegni da lepo, neću ti pobegati. Ko je ovo? Ne, ljudi spavaju, ne da. Pa i tamo ljudi spavaju, znači, uozbili se, evo ti prijatelj, tražio si ga priče s njim. On se pravi da spava, ajde, on se prijatelje se budi u pola, dana u pola noći, ajde. Sedi tu i priči s njim. Brzo piški. Ajde, piški, idi kod Mišela. Pazi da ne upadneš u jezera. Tu. Dobro, ajde! Čoveče Boži, s tobom se bačim ovde svako jutro, svaku žurku do 8 ujutru. Svake žurke, ajde, piše i kod Mišela, on te voli to što si rekao. To si ti rekao. Njemu nisi gledalo prokaze Amerika do... Ajde. Upastio sve. Molim? Upastio sve. Ajde, ja sam završio. Gdje si piša? Sad ja za ruku ne mogu da tu hvatim. Ajde. Ne. Ajde. Ne. Ne baca čovjeku stvari na pod. Ne baca čovjeku stvari. Pašćeš u toj klupi, budaletina. Pašćeš. Ne. I pašćeš! Mišel me odbacio u boru. Ej, prijatelj. Neco. Mišel, jeste probudio iz vidi. Odmah spavanje. Pobacio ti je sve stvari na pod. I ovde pada na pod. Ajde ustani, digni ga. Ne, ne, ne. Neco. Ajde, lezi, spavaj i ne preteruj. Ajde, spavaj. Evo, leži ovdje na pod, pogledaj. Neco. Nemo da uspavaj. Da, laži do duše, koji zvi. Neco. Ne pozleži da ovdje. Zato, Miško. Ti ne gdje upušteno? Ne može da spavaš na pod, čovječe Boži, ustaje, dakle. Njega. Na pod leži. Neš, gdje se artikula pavde. Pa ti skoro nekako koji će treba se ponaš nego kao neurotičar, kao da si na, ne znam, nija kom odeljenju psihijatrije. Ne mogu da ti dam drugu pipu, si kurac, pišao si, ja sigurno ne mogu roku da ti dam. Zubi se poricu, prijatelj, hrvaca, zemajku. Šta priča ovo, čovjek? Smišano, hoćeš da ga digneš voda? I da ga stavim u krevet. Ustaju odmah u krevet, odmah.
zoveš, a? Molim te, ne pravi od sebe budalu. Ja me molim te da ne kritikujem. Ajde, nemoš, što si, otkud ti ovdje? Ajde, upravo. Ajde, odmah. Rekao si da njega ne biš ovo žeto, da ovo kodano. Koga ne više voliš? Bore Milica, ne razgovaraju sa tobom. Imam vas godine. I ja. I tako da, niko ne služa. Ej, izdavljava u tvojbi i bi sam. Ne spavim, jer ću se povedati. Hoćeš da ostaneš voda toga? Ne. Ne, tu ćeš da spavaš na vodu. Ja da te dižem sigurno. Neco, neću pičati s tom kunem, ti se ne budeš... Ne, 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 odmah ustaj i na spavanje. Hoću da spavam, izlazi odavde ili na spavanje. Ajde. Ne mogu ja kukuditi. Ja sam to da čuo mi danas. Možeš ti sam da ustaneš. To ti je prijatelj, da ne da vam. Ja ne mogu da se u crvi vode, pa dobro što. Zmože sam prijatelj. Da, Mišel, paš ti glavi ću glaviti. Ustani i pomozi mu. Ne, viš ko je ostala. Zadnji. Paš ti je sam glavi ću glaviti. Kaži mu, ustani i pomozi mu. Neco, viš ko je ostala. Ovo ustani na svoje mjesto na spavanje. Ne znam što traviš ovdje. Ajde. Ajde, preteruješ. Preteruješ. Ne čujem te. Gago! Ne mi stava. Ne znam je tu. Što se ti... Što se mi bacio stvar? Nič. Neco. Ajde odmah. Odmah. Znači, nećemo pičati više, ustaj. Ne, to neće mi zvoniti. Što se znači stvari? Zvuče. Nemoj da se praviš budala. Ajde. Ček, ajde, gdje si budala. Jesi što si mi stavio na portu? Nisam! Šta nisu, gdje si mi stavio na te? Nemo su ovo. Na pol? Ajde, volim vas. Nisu na pot, pakovali su. Lepo. Neco. Ja, izvini mi što, ne zostali sam bih te. Evo ste. Matio si mi sve stvari, da ono ustaj i da spavim. Ajde, ostaj, ostaj mi stvari. Ajde, pretrvoš, bez obazanci. Ajde. Luka mi je. Ajde, ne zanima me. Ej, biš mi. Ne zanima me, odmah. To ne luku. Neću da, luku odmah. Ajde. Ajde. Ne treba mu ništa tebi, nije pretrvoš. Oni su se sve. Ajde, odmah. Odmah. Ajde, pristani ti na spavanje, ođe, ajde. Nema smisla šta radiš, ajde. Ej, trebaš. Zato sam ti rekao 100 puta da ti radiš, ajde. Zato ti radiš. Zato ti radiš.